Dakle, Wednesday, moraš pritisnuti jedno dugme. Hajde, požuri. Odličan izbor. Sad će na tebe pasti kanta sa crvima. To će biti gadno. Hvataj. Crvi i zemlja. Stvarno mislite da me to plaši? Enid, šta se ti smiješ? Hoćeš da te upoznam sa svojim cimerima? Šta? Fuj, fuj, fuj! Skloni ih od mene! Plašim se! Jao, pritisla sam dugme! I još jedno! Samo ne crvi! Dobra vest! To nisu crvi, nego cornflakes! Hvataj! Wow! Volim cornflakes! Treba mi čim je da ih probam! Ali pritisla si 2 dugmića, dakle dobit ćeš još i mleko. Šta? Mleko? Jao, sad sam sva mokra. Iako, znate šta? To nije problem. Mleko je baš ukusno. Ekstra! Njam, njam. Zadovoljna sam. Ako sam dobro shvatila, sad je moj red. Dakle, pritisnut ću ovo dugme. Šta me čeka? Možda škorpije ili još malo crva. Šta? Ne. To je noćna mora. Roze Nutella, šta može biti gore? Tako ružna boja. To se samo Enid može svidjeti. Sad ja? Dobro. Nadam se da ću i ja dobiti roze Nutellu. Hajde, gdje su moji slatkiši? Čekam. Enid, čujem te. Nemoj se igrati s dugmetom. Sad ću ti pokazati šta može biti. Uzmi puno crne paste. One sa ugljem i mentom. Šta? Uj, kako gadno. Odlično. Sad te moram dobro prati. Potrljać ovdje i ovdje. Ne sviđa mi se to. Pokvarili ste mi frizuru. Wednesday, vreme da pritisneš dugme, a biraj koja ti se više sviđa. Odličan izbor. Dakle, čekate crno perje. Znam da voliš crnu boju. Crna boja je divna, ali sad ličim na crnu kokošku. Wednesday liči na crnu kokošku. Tako je zabavna. Vreme je da ja pritisnem dugme. Neka bude ovo. Šta je tamo? Wow! Pa to su moje omiljene Skittles bombone. Obožavam ih. Da. Jedva čekam da ih probam. Oduševljena sam. Skittles. To je još gore. Enid, izgubila si. Pritisni dugme. Odličan izbor. Već sam ti spremila puno popitova. Šta? Previše ih je. Šta je? Kako si? Ne, preživele. Loša vest. Okej, sad ja biram dugme. Želim ovo. Šta će biti ovaj put? Nevjerovatno. To su moji omiljeni žele oči i zelena sluz. Da, ekstra. Taman sam ogladnila. Konačno mogu pojesti nešto lepo. Baš ukusno. Odvratno. Moram izabrati ko će sada biti prvi. Biram Enid. Hajde, biraj dugme. Hrabrije. Nećete ujesti. Odličan izbor. To je šareni marshmallow. Izgleda baš ukusno. Probaj sama. Šta? Marshmallow? Wow! Kako su lepi i mekani. Neverovatno. Wednesday, jesi već izabrala dugme? Hajde, čekam te. Dobro. Biram ovo dugme. Super! Čekate 2 flašice ljutog tabasco sosa. Sigurno će ti se svidjeti. Sipam. Tabasco, to mi je omiljeni sos. Ljut je kao đavo u paklu. Vidim da si zadovoljna. Da, sad imam super moć. Sos je toliko ljut da sva gorim. To je odlična prilika da ispečem marshmallow. Wednesday, pomozi mi. Nema na čemu. Super. Da, prelepo. Wednesday gori. Treba ih hitno ugasiti. Wednesday, sad ću te spasiti.
Zašto? Odlično, nijedno dete nije izgorelo. Devojke, brže pritisnite dugme ako želite da izađete. Wednesday, hajde. Dobro, biram ovo. Odlično, pritisla si moje omiljeno dugme. Ovdje moramo spremiti tortu. Imam dobar recept. Prvo ide brašno. Tako je. Idemo dalje. Zatim treba sipati malo mleka da bi testo ispalo nežno. Wednesday, jel ti prija? To je to. Ostalo je samo razbiti par jajeta i sve će biti spremno. Prvo i drugo. Da, tako je. A sada treba sve umotiti. I šta je sa mikserom? Ja sam čovek, a ne čini sa testom. Šta radite uopšte? Ups, upravu si. To nije bila dobra ideja. Ali sada moram ukrasiti sve. Zato mi je potrebno malo šlaga. O, kako je lep. A Wednesday, probaj, to je mnogo ukusno. I na kraju idu šarene konfete. Ovo je najgora noćna mora. Ove boje me izluđuju. Osvetit vam se. O, Wednesday, mirišeš kao torta? Super, na redu je Enid. Hajde, brže pritisni dugme. Odličan izbor. Dobila si sen. Pazi samo da ti ne upadne u oči. O ne, ne podnosim sen. Uj, mrzim ga. Koga uopšte jede? Ne brini, to je to. Čekajte, šta je to? Wow, našla sam ključ. Konačno mogu izaći odavde. O da, Wednesday, našla sam ključ i tebe ću pustiti. Hvala, Enid. Maštala sam da izađem odavde. Čestitam, prošli ste sve kazne i možete ići kući. Vidimo se uskoro. Ćao, čao. Wednesday, bežimo odavde. Deca. Ja moram biti prva. Ne ja, Britney, prestani, daj mi da počnem. Dok se oni svađaju, ja ću da počnem. O, to je veliki žalemeda. Sigurno sam da je lep. Hajde da vidimo kartice. O, super, mogu da liznem. A ja ga mogu pojesti, da. O ne, ja ne radim ništa. Možda ću ipak stići da ga probam. Molim vas. O, što ste takve? Dobro, jedite same. Ajde, Britney, počni. Dobro, uzet ću ga u ruke i probati. O, da, to je jako slatko. Baš mi se sviđa. O, ne, prestani da ga ližeš. Fuj, to je tako gadno. O, kako sad da ga jedem? O, došla mi ideja. Da, uzet ću malu kadu. Da, tako je. A zatim vodu i napunit ću kadu. Odlično. A sad ću okupati svog medu. Da, treba ga dobro oprati. Odlično mi ide. Skoro sam završila. Četkica mi više ne treba. Gotovo. Med kao nov. Sad ga mogu probati. Da, baš je ukusan. Oduševljena sam. Jao, kakav apetit ima. Jadni meda. A šta smo dobili? Pa dobro, Britney, otvori. Šta, jabuka i sve? To nije torta, ali dobro. Ja neću ništa da radim, pa dobro. Ja ću ga liznuti, barem nešto. Ja ću da jedem jabuku. Pa dobro, bolje da sam dobila to prošli put. Hajde, počni. Dobro, sad ću polizati jabuku sa svih strana. Da, to je moja osveta za prošli put. Tako ti treba. O ne, kako si bezobrazna. Fuj, to je jako odvratno. Sad ću povratiti. Ok, obrisat ću jabuku parama. Eto, sad izgleda malo bolje. Vreme je da probam. Šta je to? Pare? O da, sad su moji. Treba ih sakriti. Vreme je da probam ovu jabuku. Nisam očekivala da će biti tako ukusno i sočno. O ne, unutra su crvi. U pomoć, hitno. Moram hitno prati zube. To je bilo baš strašno.
Hvala vam. Da. Osjećam se mnogo bolje. To je to. Sad opet imam lep osmeh. Divno. A ovu jabuku više neću jesti. Hajde uzmi je i sklanjaj se odavde. Hajde, marš. Dobro je. Sad ću saznati šta je unutra. Da vidimo. Ne, to pseća hrana. Nadam se da neću to jesti. Izgleda užasno. Šta? Moram da je liznem? Dobro je, hvala puno. Šta? Neću da jedem to. Kakav užas. Ne brini, Britney. Svakako Nicole počinje. Hajde, lizni to. Ja, dobro. Kako se plašim. Dobro, moram samo da liznem, ništa strašno. Kako da uradim to? O ne, ne mogu. Šta? Ne! To je odvratno. Tako je, nisam mogla više da čekam. Kako si mogla? Sad je moje lice u psećoj hrani. Sama si tražila. Dakle, Britney, sad je tvoj red. Ajoj, ne mogu da verujem da ću uraditi to. Uzet ću samo jednu kašiku. Devojke me podržavaju. Dobro, moram samo dostaviti usta i progutati. Kakav užas, sad ću povratiti. Gde je moj tašna? Jako odvratno. Ne mogu da gledam. Hajde, papir, kamen, makaze, da odlučimo ko će da skine poklopac. Britney pobedila? Da, šta je tamo? Ljuta paprika. Pitam se šta ću dobiti. Da, imala sam sreće. Blago meni. Ne, ja ližem. Šta? Ja jedem? Kako to? Neću preživeti. Mirise, ja počinjem. Sad ću liznuti ovako. Jel može? Čekajte, to nije fair. Ja imam nešto. Nož. Ne bojte se. Samo ću vam iseći papriku na 2 dela. Ojoj, zašto si to uradila? Okej, sad ću da je liznem. Plašim se, to će biti jako ljuto. Treba se pripremiti. Uzet ću za svaki slučaj vatrogasni aparat i vodu. Šta ona to tamo priprema? Eto, valjda je sve tu. Mogu da počnem? Nemam pojma šta me čeka. Liznula sam je. Šta će biti? Sve mi gori unutra. Treba mi pomoć. Mini ventilator mi je pomogao. Sve ostalo mi nije trebalo. Eto, Mandy, sad je tvoj red. Okej, nadam se da ću preživeti. Brzo ću je pojesti i to je to. Ajoj, plašim se. Dobro. Uradila sam to. I još jedan deo. Kako to radi? Osjećam vatru u sebi. Izvinite. Žao mi je, nisam htjela. Ups. Jao, šta to tako ružno miriše? Nicole, možda ti? Ne, nisam ja. Da li to tako smrdi sledeće jelo? Nicole, otvori. Ne, to je truli sir. Hajde da vidimo. Jao, ja ću ga pojesti. Dobro je. Ja ga neću ni piknuti. Ne, a ja ću morati da ga liznem. Zaslužili ste to. Hajde, počnite. Jao, neću da ga ližem. Čekajte. Koristit ću štipaljku za nos. Da, tako neću osjećati taj miris. To će sigurno pomoći. Eto. Da, ukus uopšte nije gadan. To nije fair. Hajde, liži ovako. Zašto si to uradila? Baš si bezobrazna. Hajde, jedi sad ti. Da vidimo kako ćeš uspeti. Dobro, možda će i meni pomoći štipaljka. U stvari, imam bolju ideju. Sad ću pozvati svog šefa. Evo ga. Uzmite taj sir i spremite tort od njega. Važi, počinjem. Kao prvo, uzet ću šlag. Da, ukus je super. Zatim ću dodati zlatne konfete. Sa njima će torta izgledati skupo. Mislim da će tog biti dovoljno. Sad ću uzeti još malo konfeta. Da, ja sam završila. Izvolite. Ali prvo pare. Važi, izvoli.
O, kako lepa torta. Izgleda jako privlačno. Jedva čekam da je probam. Nadam se da me ukus neće izneveriti. Da vidimo. To je baš lepo. O, ne, pogrešila sam, to je odvratno. Sad ću povratiti. Nemojte da se smete, a šef će dobiti otkaz. Devojke, hajde zajedno da otvorimo. I, wow, to je slatki burger. Izgleda super. Da vidimo. O ne, neću moći čak ni da ga liznem. Super, ja ću ga jesti. Dobro, ja ližem, nije ni to loše. Dakle, ja počinjem. Dođi kod mene. Dakle, da počnem. Polizat ću prvo sos. Wow, to je čokolada. Da, polizat ću sve. O ne, daj mi to, prestani, Mandy. Sad je moj red. Dakle, jedva čekam da ga probam. Wow, to je jako dobro. Topi sa ustima. Šta je? Hoćete da vam dam? Ne, nema šanse. Šta? Ej, moj burger! O ne, ptica mi je ukrala burger. Još me isprljala. To je jako smešno. Ti si luzerša. Ej, prestanite. Devojke, mogu li ja da otvorim? Šta je tamo? Kukuruz? Ali kako da ga jedemo? Hajde da vidimo ko je šta dobio. Opa, ja ću da jedem to. Ja ne radim ništa. Pa dobro. Ja ću da ližem. U čemu je fora? Dobro, Nikol. Sad ću da probam. Zašto me tako požurkuje? Okej, uzet ću jedno zrno i polizati ga. Jao, nema nikakav ukus. Izvoli, Nikol, ne treba mi to. A ja znam šta da radim sa tim. Samo moram da nađem nešto. Ne, to mi ne treba, ne to. Devojki, izvinite. Ups. Dakle, našla sam Skittles. Da, tog će mi biti dovoljno. Devojke nemaju pojma šta ja planiram. A ja planiram da napravim slatke kokice. To će biti jako ukusno. Dakle, sipat ću sve u kesu. Tako je. Mislim da će tog biti dovoljno. A sada to sve treba ugrejati. Stavit ću kesu u mikrotalasnu. A sada uključujem i čekam. Šta ona radi? Sačekajte, sad ćete vidjeti. Eto, moje kokice su spremne. Sipat ću sve u činiju. Wow, ispalo prelepo. Jedva čekam da probam. Da, jako ukusno. Wow, blago tebi. Šta je, hoćete vi? Dobro, probajte. Nije mi žao. Brojalica će odlučiti ko će da proba. Dosta, ja otvaram. Wow, velika žvaka. Šta ću da radim sa njom? To, ja ću da je žvačem. Cool. A ja ću da je ližem. Super. O ne, ja ne radim ništa. Pa dobro. Čekajte. Dakle, ovdje žuti balon. Prazan je. Sad ću proveriti. Probušit ću ga. Ovo je dugme. Da, to znači da morate zapratiti naš kanal. I ne zaboravite da uključite zvonce. Dobro, sad je morat, ja je ližu. Ne daj mi. Nemoj da mi kvari žvaku. Ja počinjem. Otvaram. Wow, pa to su nudle. Nevjerovatno. Uzet ću viljušku. Šta je sa njom? Eto, sad je sve u redu. Mogu da probam. Jedva čekam. Wow, to je baš ukusno. Sviđa mi se ukus. Da. A sada to moram vratiti. Nemoj da radiš to, molim te. Daj mi to. Pa dobro, onda ću pasti to. Konačno, sad moj red. Uzet ću svoje zlatne štapiće sa dijamantima. Da, obožavam da jedem sa njima. Probat ću. Wow, to je nevjerovatno.
Mogu čak i balon da napravim. O, da, kako veliki. O, preveliki. O, ne, pukao je. I sad sam sva lepljiva. Kakav užas. Kako da skinem to? Fuj, šta se smete? Dobar dan, devojke. Mogu li vidjeti vaše karte? Ej, dajte ovamo. Devojko, dajte taj telefon. Ona je u bioskopu. Kako se usuđujete? Pustite me unutra. Hvala. Zdravo. Vaša karta, molim vas. Sve u redu? A šta je to? Čips. Evo, kako ste mi dosadili. U bioskop ne sme da se ulazi sa hranom. Šta? U bioskop ne sme da se ulazi sa hranom. Dobro, dobro. Nemojte da se derete, uzmite to. O, kakva šteta. Kako da ne sme da se ulazi sa hranom? Uzela sam sve omiljene slatkiše. Moram nešto da smislim. Ne mogu sve to da dam. Ideja. A šta ako od pomfrita napravim brkove? I bradu? Da. Nije loše. Izgledam kao ninja. A na mač ću da stavim žele bombone. Tako je, jedna po jednu. Super! Spremna sam. Sada mogu da idem u salu. Dobar dan. Šta vam je to? Čekaj. Nemojte da me bodete ovim. Gde je vaša karta, devojko? Izvolite. Hvala, idite u salu, molim vas. Prijetno gledanje. Zamalo da me zakolje ovde. Koliko ćeš da priča telefonom? Devojko, smetate. Oho. Uspela sam da prođem u salu sa svom slatkišima. Ništa nije provalio. Koliko vas ima? Dobro, podelit ću. Izvolite. O, hvala. Ukusno. Da, i pomfrit je prelep. Ekstra. Hoću još. Mogu li uzeti još bombona? Hvala. Mogu li vidjeti vašu kartu? Stop, šta je to? Ne dirajte me. Potrebni su mi slatkiši koji ste sakrili ispod sakoa. Dajte odmah. Kod nas je to zabranjeno. A sada prođite. Kako da prođem sa šećernom vunom? Ideja? Našminkat ću se kao kloun? Da, trebalo bi da upali. Idem ja. Hej, ne guraj se. Evo moje karte. Ove žele bombone ću morati da vam oduzmem. To je zabranjeno. Dobro. Odlično. Sada mogu da napravim klovna od sebe. Vadim šećernu vunu. Ona je kod mene šarena i tako je ukusna. Napravit ću od nje periku kao kod klovna. A zatim ću se presvući. Gotovo. Hajde da proverimo moj trik. Zdravo, klovne, tako si lep. Aha, šta imaš tamo? Wow, koliko mnogo maramnica. Kako si to uradio? O, šta sam to našla? Ups, izgleda da sam izvukla nešto suvišno. Vratite mi pantalone. Da, sad čekajte malo, odmah ću vratiti. Izvolite. I moje karte, idem ja. Hvala, moram da se obučem što pre dok svi nisu vidjeli moje gaće. Kako me je sramota. Uspela sam da prođem, kako sjajno. Sada mogu da pojedem šećernu vunu. Da probam. Kako je ukusna. Wow, da li frizura klovne jestiva? I ja hoću da probam. Samo malo. O da, to je šećerna vuna. A niko neće primetiti ako malo pojedem. Izvolite moja karta. Odlično, je li nosite slatkiše? A šta je ovdje? Čokolada? To ne može tako. Sad ću da istresem sve slatkiše iz vas. Vratite me na pod. Dok ne istresem neću. To je to, sve ispalo. Sada pokupi sve i stavi u kutiju. Dobro. A sada pogledaj još jednom znakove i upamti, nikakva hrana. Shvatila sam. Samo ne to. Ne mogu da vam dam sve svoje slatkiše. Moram nešto da smislim, ali šta? Ideja? Izlepit ću svoju suknju KitKatom. Tako sigurno neće shvatiti da imam nešto kod sebe. Odlično mi ide. Da, to je genijalno. Idem da proverim svoj plan. Prođite. Dobar dan. Može li vaša karta? O, da li ovo suknja od čokolade?
Ona misli da ja neću da provalim. Devojko, da li mogu da vas malo zagrejem svojim fenovima? Da vidimo šta će da se desi sa vašom suknjom ako je zagrejem malo. Ne, samo ne to. Sad će se istopiti. Prestanite, molim vas. Ne treba više. Sama sam se uprljala. Ups, šta ste uradili? Odlazite odavde, prevarantkinja. Sklonite to. Mogu li vidjeti vašu kartu? Hvala. A ovo ja oduzimam. Kod nas ne sme da se ulazi sa slatkišima. To je glavno pravilo. Dajte sve, a sada prođite. Stvarno? O ne, neću ići bez lizalice. Smislila sam plan. Odmah se vraćam. Dobar dan, evo moje karte. Kako divno, naravno uđite. Very much. Preslatko. Još jedna devojka sa detetom. Mogu da se poigram? Ne, dete spava. Moram hitno u bioskop. Dobro, prođite. Baš je čudno. Uspela sam. Zdravo. Uspela sam da prođem u bioskop. Sada mogu sa zadovoljstvom da pojedem lizalicu. Probat ću je. Nice. Kako je velika. Jako ukusna. Šta? Oh my god. Kako ona tako može? Hoću da se sklonim od nje. Što se desilo? Dajte vašu kartu, ali ovo treba da se oduzme. To je zabranjeno u bioskopu. Šta je tamo? Treba hitno sve sakriti. Eto, nemam ništa. Nećeš me prevariti. Naći ću svaki slatkiš. Šta? A neću da dam svoje nudle. Treba nešto smisliti. Hajde, odlazite odavde. Pa hoću i neću se više vratiti. Doviđenja. Ideja. Napravit ću frizuru od nudli. Trebalo bi da spadne super. Odmah se vraćam. Može vaša karta? Naravno. Nemojte me plašiti. Prođite brže. Hvala. I dalje se plašim. Ko je to? To ste vi. Dajte kartu. Prođite. Prošla sam sa nudlama. Ništa me nije pitao, zamislite. Ćao svima. Da, sada mogu da jedem. Obožavam nudle. Devojka jede svoju kosu. Ej, ti pogledaj je. Devojko, zašto jedete svoju kosu? Zato što je ukusna. Hoću tortu sa lutkom i ne zaboravite na tečno punjenje. To je čak i previše lako. A ja već znam šta ću da radim. Imam predivnu lutku, a rasčešljaću je, a zatim staviti na stolicu. Posle ću uzeti žele srca i staviti ih u kalup. A sad ću preliti sve želeom. Odlično. A zatim ću uzeti dozator i sipati unutra malo mog džema od jagoda. Jeste vidjeli moj kuhinjski uređaj? Veoma korisna stvar. A sad ću preliti sve džemom. Zatim ću dodati malo mlijeka. A posle žele različitih boja. Odlično mi ide. Još malo i to je to. Sad ću skloniti kalup. Hajde da vidimo šta je ispalo. Kakva lepa žele torta. Sad ću staviti lutku unutra i gotovo. Kako se zabavno trese ova žele torta. Odakle duva tako jak vetar? U pomoć! Ne brinite, bako. To je stigla moja brza dostava lutke. Da, uhvatio sam. Šta to radite, šefe? Smirite se, bako. Dakle, izvadit ću svoju prelepu lutku i staviti je u tortu. Tako. A usput, tortu sam već sastavio. Sad ću naneti na tortu mnogo krema. Da, odlično. Ostalo da se sve razmaže. To ću raditi uz pomoć ovog. Svaka mi čast. Inače, moja torta će imati 2 sprata. Da, dobro ste čuli. Dakle, sada uzimam marcipan. Prvo ga treba razvaljati, a zatim odseći višak. Tako je. A sa druge strane ću seći na pola. I zatim ponovo razvlačim. Tako je. Ostalo je napraviti lepu zoraku s pomoć štapića. Odlično mi ide. Čarobno.
sad ću staviti rep na tortu. Eto, sada moj Barbie nije samo čovek. Ona je prava sirena. Lepota. I ja sam zadovoljan. Ali to još nije sve. Stavit ću marcipan različite boje u kalupe. Eto, napravio sam različite morske figurice. Uzet ću malo plavog želeja i napraviti lep uzorak. Kada svi ukrasi budu gotovi, onda može da se ukrasi torta. O, svaki detalj je predivan. O, neverovatno! Ja imam bolju ideju. Istisnut ću što više šlaga. Da, njega nikad nije dovoljno. A, Kevin, ne preteruješ, a sve leti u nas. Šta je bako, ne čujem, šlag je tako glasan. To je to. Sada treba staviti lutku. Moja lutka je kartonska, ali svakako lepa. Preko stavljam providan okrugli kalup. A unutra sipam sirup. O da, to će biti mnogo lepo. Aha, još malo. Dovoljno. Ali to još nije sve. Posle ću sipati ljubičaste šljokice. Lepota. Liv, brzo probaj. A da, Liv, prijatno. Wow, vi ste tako brzo napravili tortice. Wow, kakva lepa lutka. Sad ću podići kalup. Sirup tako lepo curi po torti. Ovdje čak ima i šljokica. I jedva čekam da probam to. To je mnogo ukusno. Svidalo mi se. Idemo dalje. O, što je to? Žele torta? Tako nešto još nikada nisam jela. Dakle, došlo je vreme da se proba. O, ukus je super. A žele se topi ustima. Da, sviđa mi se i ova torta. Dakle, ostala je posljednja torta. Što? To je Barbie sirena? Mnogo je lepa. Dakle, probat ću tortu. O, da. Torta je tako nežna. Divno. Znate šta? Ja ne mogu da izaberem pobednika. Meni su se sve torte svidele. Dakle, svi su pobedili. Čestitam! O, kako lepo! Prva pobjeda je zajednička, pobedilo je prijateljstvo. A sada teži zadatak. Želim prženo jaje, jel može? To je dečiji zadatak. Uzet ću jaja. Bako, pogledaj. Da, ja sam odlučio da meni trebaju najsvežije jaja. Taman, potrebna količina. Hvala, Pile. Dakle, skuvao sam jaje. Kako vruće. Da, sad je vreme da očistim jaje od ljuske. Tako. Zatim treba odvojiti belance od žumanceta. Tako je. A sad ću izabrati najlepšu boju. Uzet ću plavu. Da. A zatim narančasta, crvena i zelena. Sada umačem belance u boju i eto, belance se ofarbalo. Bellissimo. Stavit ću sve na tanjir, a zatim ću se pobrinuti za žumanca. Prebacit ću sve u blender. A posle dodati ka njima sirni sos. I ostalo je sve promešati. O da, to sam ih hteo. Sad ću prebaciti smesu u poslastičarsku kesu. I stisnut ću svo punjenje na belance. Da, odlično mi ide. Bako, sad će vam sve izgoreti. Šta? O, stvarno? A malo sam zadremala. Valjda je sve u redu. Da vidimo. Da, pirinač se savršeno skuvao. Stavit ću malo na tanjir i napraviti od pirinča medveda. Pogledajte kako je sladak. A sad ću uzeti jaje i razbit ću ga. Savršeno. Hoću da napravim kajganu. Treba sve promešati. Aha, gotovo. A moja kajgana je spremna. Stavit ću je na medveda
I politi sve kečapom. Gotovo. Ukusno. Šta je bilo, bako? O ne, ja sam sasvim zaboravio na liv. Sad ću nešto smisliti. Kindera više nema, šta da radim. Znam. Uzet ću pakovanje Pringles, dalje jedno jaje i razbit ću ga u teglu, tako. Zatim ću unutra staviti viršlu. Kako lepo miriše. Sada treba sve promešati i malo zagreti. Da, hajde da vidimo šta je spalo. Gledajte, uspeo sam. Ostalo je dodati sos i to je to. A liv će se dopasti. Šefe, nećemo to komentarisati. Prijatno, Liv. Vi ste se tako brzo snašli. Od čega da počnem? To su šarena jaja. Sad ću probati. Nije loše. A šta je ovdje? Wow, meda pod čebetom od jaja. Baš slatko i ukusno. Super. Ostalo je posljednje jelo. Ovdje treba viljuška i nož. Wow, to je baš kreativno. Jedva čekam da probam. Jako ukusno. Čekajte, zašto je tako ljuto? Sve mi gori. O ne! Spalila sam sve okolo. Pa onda pobjeda je Kevina. To, znao sam da će se liv svidati. Ja sam najbolji. A sada hoću koktel. Želim da se osvežim. Naravno, Mila. Dakle, meni treba nož. Dobro je da uvek pri sebi imam ogroman nož da bih rasekla takvu veliku lubenicu. Sočna je, odlično. Sad ću iseći sve na trouglove. Tako je. Savršene kriške, svaka mi čast. A sada treba ohladiti lubenicu. Uradit ću to uz pomoć spreja. Odlično. Zatim ću narendati lubenicu. Da, pravo u čašu. Odlično mi ide. Ispao je voćni led od lubenice. Zatim ću dodati led i sipati vodu. Ostalo je sve ukrasiti i to je to. A moj koktel je spreman. Wow, bako, ti si super. Stala je lubenica. Mogu da je pojedem? Hvala, sad ću probati. Ajuj, moje zube. O ne, bako, šta da radim? Sad ću sve popraviti, Mili. Ubacit ću par žvaka, gotovo. Eto, uzmi bombone, ne plači. Hvala, bako, najbolja si. Imam ideju. Sipat ću čokoladne bombone u činiju. Zatim oreo kolači. Da, obožavam ih. I posle ću dodati mlečnu čokoladu. Malo sladoleda također neće škoditi. I konačno mleko. Čokoladno mleko, naravno. Ostalo je da se sve umuti. Eto, ispao je mlečni koktel. Sad ću probati malo. Hej, što je ovo? Kako je teško. Ali ja sam uspeo da iscedim sok iz svake pomoranče. Gotovo. Sada prelivam sok u čašu. Odlično. I stavit ću ga u zamrzivač. Ostalo je malo sačekati. A ja ću uzeti šejker. Unutra ću staviti jagode. A sada treba sve potresti. Tako je! Sa svom snagom. Da, još malo. Ne, šefe. A vi se pušite već. Zaustavite se. Hvala. Malo sam se zanuo. Da, moj sok od jagode je super. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve nanom. Gotovo. Liv, probaj. Naravno. Počet ću sa ovom ogromnom čašom. Šta je to unutra? Nešto od jagoda? Super! Meni se sviđa. To stvarno osvežava. Ja sam sve popila i čak nisam ni primetila. A šta je ovdje? Lubenica. Cool! I pomoranđe ukusna. A šta je to? Ne, to izgleda veoma čudno. Ja neću ni da probam. Pobedila je baka.
O, pobjeda je moja. I ja sam srećna. Hvala, Liv. Volim te. Jao, kako velika čokoladna piletina. Divna je. Jedva čekam da je probam. Pa dobro, ni moja piletina nije loša. Miris je super. O, da, to je mnogo ukusno. Topi se u ustima. O, kora je tako hrskava. Ekstra. Jako mi se sviđa. Poješću sve do kraja. Eto, odlična piletina. To je bilo ekstra. A još i jako ljuto. Nije mi dobro. O, ne. O, kakav užas. Moja piletina istopila se. Kako tužno. Zašto si to uradila? Nisam namerno. O, znate šta ću da uradim? Sipat ću čokoladu u lepu čašu. Napunit ću do krajeva. I dodati mančmelu. O, da. Sad imam lep čokoladni koktel. Sigurna sam da će to biti jako ukusno. Da, znala sam. To je prelepo. Wow, nudle. Odlično. Kod mene su čokoladne. Jedva čekam da probam. A šta je kod tebe? Kod mene su obične, ukusne nudle. Priznaj da sam ja imala mnogo više sreće. Pa dobro, šta sad? Uzet ću viljušku i namotat ću nudle na nju. Wow, tako su ukusne. U stvari, šta će mi viljuška kad imam ruke? Da, tako je zgodnije. Wow, to su divne čokoladne nudle. Nisam jela ništa bolje od ovog. Fuj, odvratno. Samo mi zavidiš. Super, ja sam završila. Pa dobro, onda sad ja. O, nudle su tako vruće. Ješću polako da se ne opečem. O, ukusno, ali jako vruće. O da, sviđa mi se, ali treba ih malo ohladiti. Hajde, hajde. Umorila sam se da duvam. Da, može da se jede. Super, ali neću moći svaki put da duvam ovako. Treba nešto smisliti. O, imam ideju. Da, koristit ću ovaj mali ventilator. Jo, sve odletelo. Nema veze, uzet ću još. Pa šta je to? I još? Jo, ipak je to bila loša ideja. Oho! Izvini, nisam mislila da će tako ispasti. O, kakvo je to jaje? Ne razumem. O, gledaj, puca. Neverovatno. I izašlo je pile. Kako slatko. Izgleda da mu su se dopale nudle. O, kako slatko. Opa, ja imam čokoladnu tašnu. Čokolada je jako ukusna. A šta je kod tebe? Ja imam pravu tašnu. Pitam se, šta je unutra? Treba je otvoriti. Ali prvo ću ja probati svoju tašnu. O, unutra ima nešto. Sad ćemo da vidimo. O, čokolada je super. Baš mi se sviđa. Opa, a unutra su rumenilo, puder, šljokice, četkice, karmin i senke. I sva ta šminka je napravljena od čokolade, zamisli. Karmin je baš ukusan. A kakve su četkice rumenilo? Sad ću da probam. To je ekstra. Oduševljena sam. Moja tašna je stvarno divna.
Nastavit ću da jedem svoju šminku. Da, planiram da pojedem sve to. Jo, to zaista izgleda super. A hoćeš dati meni malo, molim te? Naravno da ne. Jedi svoju dašnu. Pa nema veze. Dobro, pogledat ću šta je kod mene. O, i ja imam šminku unutra. Samo što je moja šminka prava. Wow, tako je lepa. Sad ću se našminkati. I još malo. Sad usne. Rumenilo. I to je to. Pogledajte kakva sam lepotica. Izgledam prelepo. Oho, tako si lepa. A da li možeš i mene da našminkaš, molim te? Naravno. Sad čekaj malo. Prvo sjaj. Da, malo ovdje. Bićeš mnogo lepa, ne brini. Eto, sad si prava princeza. Jel jesam? Sad ću se pogledati. Šta? Šta si uradila sa mnom? Zašto? Sad ću te prebiti. Stani! Stići ću te. Šta je to, luk? Samo luk? To nije dobro. Šta je kod mene? Isto luk, ali neobičan. Hajde da vidimo ko će biti prvi. O ne, izgubila sam. Hajde, prijetno. Jo, neću to da jedem. Fuj, luk je odvratan i mnogo gorak. Užas, to je još gore nego što sam mislila. Plače mi se od njega. Fuj, još i tako smrdi. Povratit ću. Gotovo, pojela sam to. O ne, loše mi je. Izvini. Uj, kakav miris. Nepodnošljiv je. Izvini, nisam utela. Hej, kako si, Miley? Šta da radim? Smislila sam. Moram postati doktor na kratko. Spremna sam. Još jednom. Hajde. Kako si? Sve je u redu. A moj luk je ukusan. Ispada da je od čokolade sa bombonama unutra. O da, to je divno. A šta je? Daj meni malo, ipak sam te spasila. Dobro, izvoli. Hvala puno. Wow, to je zaista ukusno. Ovo obična srednja škola Sirena. Ovdje kao i svuda postoje super popularni klinci i obični štreberi. Upravo takvi kao Tiffany. Tiffany je zaljubljena u glavnog lepotana škole, Jimmya. U svojim snovima ona zamišlja kako je on primećuje i predlaže joj da mu bude devojka. Ali postoji jedno ali. Jimmy to nikada u stvarnosti neće uraditi. Ali Tiffany nije loše sanjati. Jimmy? Šta je to? Zašto ste to uradili? Ponižena sam, koji blam! Kako ti se svideo poljubac sa ribom? O, Tiffany, ovo je tvoj novi dečko, jeli? Baš je lep. Ne želim više da idem u školu. Zašto me on ne voli? Zašto je takav prema meni? Mrzim ga! Tiffany, šta se desilo? Pogledaj društvene mreže, moli! Tiffany, zašto si poljubila ribu? O, jadna. Žao mi što se to desilo, ali Tiffany, imam ideju. Ne brini, šta ako tebe napravimo takvu lepoticu da svako poželi da se druži i zabavlja sa tobom? Imam plan. Hajde, pritisni ovo dugme. Dobro, hajde. Šta je to? Ovo? U mojoj sobi se pojavila šminka, odeća i ukrasi. Wow, nikada tako nešto nije bilo. Je li to sve za mene? Moli, hajde brzo da se našminkamo.
Ako nikakva šminka neće sakriti moje bubuljice? Kako da ih se rešim? Znam! Sad ću da ih iscedim. Tiffany, nemoj! Ne smeš tako da radiš. Joj, kako odvratno. Tiffany, šta si uradila? Ne brini, ja ću ti pomoći. Ne mrdaj. Dakle, potreban mi je puž. Puževa sluz će pomoći da se rešiš bubuljice bez ceđenja i da će tvoj koži sjaj. Vidjet ćeš. Sad čekaj malo. Još par minuta. Pogledaj sad. Tvoje lice se promenilo. Ne vidim ništa. Potrebne su mi naočare. Ne. Uzmi bolje sočiva. Hajde. A sada sve vidim baš dobro. I sada jasno vidim svoje brkove. Kako da ih sklonim, li? Imam jednu ideju. Potreban mi je aparat za vosak. Sad ću ga zagrejati, a posle staviti vosak unutra. Wow, kako zanimljivo. Kako vruće moj prst. Opekla sam ga. Tiffany, zašto to diraš? Nisam čak ni stavila vosak. Vidi, sad se vosak otopio. Uzet ću štapiće za uši, umočiti u vosak i staviti ih tebi u uši, nos i između obrva. Sad čekat ćemo par minuta dok se sve ne stegne. Aha, još malo. Jesi spremna? A sada vučem. Da, znam, lepota zahteva žrtve. Ali sada više nemaš suvišnih dlaka. I poslednje. Ne, neću da ti dam, to boli. Znam šta da radim, golicam te. Odlično, a sada vučem. Uspelo je. Tako zaista izgledam bolje. Wow, šokirana sam. Sve je tako glatko. Sviđa mi se. Moji zubi. Ne brini, to se također može popraviti. Uzet ću četku i pastu sa ugljem. On izbeljuje i čisti čak i najprljavije slučajeve. Trljam, odlično. Ostalo je samo da ispereš usta vodom iz irigatora. On će skloniti svu pastu. To je to. Wow, moji zubi su ponovo beli. Šta je ovo? Zalepila se moje uste. Moli, pomozi mi da sklonim ovo. Jesi se zaglavila, sad ću, joj, pala sam. Ali skinula sam ribicu sa usana. Odlično, sad sam tako lepa i usne su mi tako velike. A sada šminka. Hajde da ti napravimo lep make-up. Dakle, imam veliki sanduk sa različitom kozmetikom. Šta je ovo? Kako zabavno. Tiffany, daj. To nisu igračke. Ja ću samo da te našminkam. Dakle, sipat ću ovdje tečno sredstvo. Tako je. A sad ću ti to naneti na lice tankim slojem. Ne mrdaj. Skoro sam završila. Još malo. I... gotovo. Savršeno. Šta je sa mojim obrvama? Izgledaju čudno. Vidi, imam ideju. Uzmi šablon za obrve. Da, drži ga tako. A ja ću ti nacrtati obrve. Aha, još malo. Sad ću ih ofarbati. Tiffany, pogledaj. Wow, kako lepo. Moje obrve nikada nisu bile tako lepe. A šta je sledeće? Sad mi je potrebna narukvica sa senkama. Aha, tako je. Otvaram. A sad ću našminkati tvoje kapke. Roze boje ti baš dobro stoji, Tiffany. Zatvara oči, nisam još završila. Potrebne su lepe strelice, tako je. Da, ljubičasta boja ti također dobro stoji. I sad ću ti staviti roze sjaj na usne. Da, prelepo. Ali to još nije sve. Našminkat ću ti trepavice. Wow, tako su duge. Uspelo je. Ostao je posljednji dodir. Malo šljakica. Ili malo više. Wow, kako lepo. Previše šljakica. Tako lepo svetlucam. Sviđa mi se mnogo.
Tiffany, tvoje pletenice su užasne. Potrebna ti je super frizura. Pala mi je na pamet ideja. Dakle, pustit ću tvoje kikice. Šta je ovo? Lizalnica u kosi? Ozbiljno? O, našla si je? A ja sam je izgubila pre mjesec dana. Ukusno. Dobro. Dakle, koliko ovdje ima đubreta, različite šnale. Okej, sad ću sve skloniti i očešljati tvoju kosu. Izgledaš super. A sad ću staviti penu na tvoju kosu. Puno pene. Da, ona će učiniti tvoju kosu glatkom i poslušnom. Tako je. A sada treba sve rasporediti češljem. To je jako zabavno. Da, jeste. Ali nemoj da mrdaš. Tako, još malo. Odlično mi ide. Eto, ostalo je samo da se osuši. Dakle, stavit ću ti specijalnu kapu na kosu. I priključiti fen. Ovako. Uključujemo i čekamo. To je jako zanimljivo. Želim što pre da vidim šta je ispalo. Dakle, skidam. Wow, moja kosa je postala roza. Kako lijepo. Hvala ti. Nema na čemu, ali zar ne misliš da je to sve? Treba napraviti lepu frizuru. Daj mi par minuta. O, Molly, napravila si lepoticu od mene. A šta je ovo? Tako lepe pletenice. Sviđa mi se. Dobro mi stoji. Je li to sve? Ukrasi. Baš su lepi. Hvala ti mnogo. A sada, hajde da te lepo obučemo. Probaj ovu jaknu. Ne. Možda ovaj kostim? Ličiš na čuvara, glupo. Šta je ovo? Jao, to sigurno ne, slažem se. O, da. Ovo je tvoja varijanta. Da, upravo si. A šta da obučem dole? Ne brini, sad ću popraviti to. Sad čekaj. Eto, to je druga stvar. Tako lepo sijajiš. To je upravo ono što sam htjela. Wow, Molly, ja ne prepoznajem sebe, ja sam predivna. Hvala ti, hvala. Moram što pre u školu. Jedva čekam. Da, i ja isto. Ko to ide? Wow! Sklonite se! To je Tiffany? Ona je tako lepa, nemam reći. Ćao svima. Tiffany, izgledaš nevjerovatno. Hoćeš li izaći sa mnom? Sastanak s tobom? Naravno. Dođi ovamo, Jimmy. Sad ću da te poljubim. Ili ne ja. Čekaj, ko je to? Joj, odvratno! Poljubio sam jastoga! Sada znaš kako je meni bilo? Sad ti se smeje cijela škola, tako ti treba.